Ne, mi kao, ali ti se te nije nam ti nam pošao. Evo, evo odgovor. Pa da, što nije se, ja sam im... Evo su nam ti se da šta. Pošao. E, da uzmeš da... Što ću ti objasniti? Znao sam i zapušao. I sad, ko će dobro pošao? Treba to ćemo samo na jedno. Mi moramo pomakati posao da napređemo da to bude malo češnje. I onda svaka strana na jednoj. Kad ga gadamo ste, obično obavzno radimo na jednoj strani, na drugoj strani ne radimo. A ne mrze to. Imaš i ovaj izbor, koristite posao ovaj koja je tako zato što je bolje lakše se briše. Ovaj, a mi trebamo i gumicu da koristimo. Yeah.